Nemoj prepaviš life. Stvari, ajde. Dva vika ispred nas padu, jedan spada. Šta je ovo? Na naš ovo. Nešto se vrtim jebo ovajko. Ej, ja sam ušao kod lika. Sve do nema, evo me kod lika. Evo ga on ispod mene. Ili iznad tebe. Evo ga ispod. Čuj ti, trči. Traži me. Bravo. Evo ga tamo lik. Nemam heala. Ne zjebjam li ti. Neko heala ima. Tebe bi... Pucao me lik. Neki sve sestom. Nema brate, pa ne bih grao sa brstemku i 15 metku njoj. Lik ispred nas ciglana. Čuti, čuti, lik naša. Ne, ne, metko više, ne, metko više. Brzo, brzo, lik je one hit. Trči prema je samo. Asa se popeo gore, pa kako bi Bog da. A gdje je lik? Ma znam ja da je, čuti. Evo ga uz ovo. Ma nisam ja nokan, čuti, evo ga lik, beži. Da se ne beži, viš ga, si gubio? Ja imam šutku. I SLR s 4 puta. Evo 6 puta, easy. Bacio sam tamo puška bez evo. Nema više, brati ljudi. Upali je. Live. Evo ti pada sam ljud muđa ovdje. Ne znam. Čuda manje priča sad. Pa je jednako... Glup se ti zavržaj. Už sam. Stvarno sam iznenađen i uvređen. Ovaj majc s kineska solo ima čita koja da ga sve raportate. WTF. Ovaj bre majc. Alfa. Kineska alfa, kineski majc. Ma jebiš ti sad uzelo ovaj ima čita. Što će nokaš čovjeka? A nisam gledao. Stavljaj kaj brat! Corleone! Corleone! A naš je tamo jedan isto Corleone, naš je kako dečko igra. On ima noka s bombo ko prvali da je neko ima cheat. Da prvo raj majd. Da. Ajde ser igraj pubga. Ja ne bi igrao pubga da imam taj cheat. Glupost. Aj. Pižone, ne čuješ se na lajvu. Ne čuješ se na lajvu. A mi ovo se čujemo. Na zlatan si nam ti. Kako kad otvaraš usta? A mi ovo se čujemo. Vi se čujete. E, ovog majda sad će gubimo s bombu, dečko ima cheat. Si vidio prošli game, 15 kila sam napravio. Čekaj, me zezaš sad da si ga upalio ponovo. Šta? Ništa, idem razi. A boostam s ovog breja. Ajda, ti smo ovom boostom meni ima cheat. Od odigram s nekim likom, Ilijom i neki David nešto. Ajde. Kako se zoveš?
Kako se upisao to? Petrovic. Čuj nastav. Evo zlatan, sedam tijeka nas čovjek. To je zato što se ne čuješ. Ovaj hekvar. Ma kod tebe nema niko. A nije bot, to je Viber, je senzor. A bot. A davaj kupane... Vladimir, kako ide, Vladimir? Poznati kao pižon. Aha. Nema da mi izbaci. 86 pretplatnika, je li to? Ne. 30 nešto ljuda ima. Mikrofon. Ne, nema 50. Jesi sad? Brate, ne pratim ja ovaj sad trenutno. Što igram? Da. Jesi sad, sad mora se čuje, sad mora se čuje, sad radi, da. Ma proveri ti, brate, na tvom telefonu ipak. Da, ajde. Aj, nema veze, pojačit ću, ajde. Jesi se čuje sad? Ne znam. Čuje se. Ajde, senzori! Čuti. Čuti, mislim. Čuti, kod mene auto. Pazi, pazi. Penje sam ciglanom. Čekam ga da stane. Sam ja. Čuti, stane. Ne, penje se gore, brdo. Stavaj, vik. Ma nije, stavaj, beži. Bravo, brate. Ovaj vik se spušta, šta radi, vik? Ili kada nam možda nas veš. Gdje je velik? Nema ga ovdje. A otišao, brati. Eno ga tamo. A to. Enemies ahead. A ide tamo kod ovog. Je li ko lutao u cibano? Nije, ja ću. Čekaj, ja ću. Ja ću krov lutat. Gdje sam se bačio minu? Baci mi stendu dakle nekom treba na putu. Vidješ ti samo ovdje brate počne nešto da ne radi brate, Sinus radilo sve. Što je ovaj Steam Lab smrt? Sinus nije htjelo da uključi. I na kraju rješenje je bilo da se izlogujem, da se ulogujem ponovo, da sve ponovo proverim ono stream key, ovo ono kurac palec i posto radim. Dajmo neko 556. Imam ja LT scope 6x i 4x. Meni treba. Dajte meni 556. Dva je maj cheater, jedan. Samo u crku. Gdje ste bili na betonjerci, jeste, ja? Sve smo lutali. Sve smo lutali. Najlakše, da tako kažem. A stisni... Majde, stisni aut, držiš aut i stisni F4. Ne. Nisam ja od juče. 300 je na meni bora. Haha. 988, ako ti je domog broja.
Jebo sam ti rad, nisi znao ko sam. Ajde sad igraj. Ču da budem nokan sada. Nećeš gledaj sam bacio bombu koju si redio. Opa. Berilim ovde. Ovo je lootano. Hoće neku osmicu, scope, viška. A jo, ovo je sve pokupljeno lootano, da. Ovde nije lootano ništa, ja sam. A ovde jeste tamo neko nešto bacio puške, nešto radi. Ovdje ona u Munars, ovaj, čujem što... Ovaj, ovaj sve luta, čujem će pa ti si... Nema ništa brej! Na seriju. Ajde, ovaj, kukupi ovog senzora, idemo na ovaj... Sad ti da ga pokupi, sa kolicima. A kažem Peugeot. Ma čekaj brate, lutam brej, nemam ništa brej, ja sam zajebalo se. A mi ozvan. Ja imam. A imamo 3 minuta, polako. Pa onda porlutam ovdje više. Nema polako, senzor uzme ovdje. Adrenalin, adrenalin bro to bi ostavio ovdje i... Ma imam sve, trajem samo prstova. Mi sad idemo na akciji, brili senzor. Ajde vam im auto ili buggy, neću idemo sam ima to rušao. Bagi, samo kad bi imao još jedno 100 komada 5v6 pa neće si jep poleteo. Al da imaš. Ajde majde ima cheat kaže da ima. Ja imam samo 200 metara petica. Samo, ja imam samo 100. Daj 50. Samo? Nemam baš šans. Dobro. Medikit. Ajmo u backround. Ajmo u background. Preklendo. Popčinki. Crvena zona. Piše li tam ko šta u chatu? Piše, kaže ovaj my cheater. Uuu, ove ponokava red zona. Red zona ove nokave, i. Oni su pikado, pa pikado su ovi. Ovo neki hakeri moći pravi. Ajde spopri mi gore, to baš. A gdje ste vi otišli? Stani gore. Neću nam kad će me. Neću da stani. Polako li sam. Aj, aj, puno tu gos. Če ti? Nemoš. Nekaj će tako. A da li ovdje? Ma ovdje gdje auto bilo. Jedan ga tip. Što ovo opet rezona ovaj? Gdje je ti? Ugo, iza mene. A sam da ne sačekaj. Uuu, ima likovi. Pa sačekaj. Dva lika ima, čuti, dva lika, tri lika. Četiri, full squad. GG. Enemies ahead. Ja, ovaj idem po džipu tek. Ne znam, neću ih rašao. Pala mi bomba na auto. Daj dođite po mene. Pa mi će napustiti. Pa brate, enoga jednih likovi ispred, ja ne mogu da priđem do doma. Označi ponovak možeš, je tu kod hotela, gdje su? Pa ne, mogu ti označi, ne znam gdje su sad. Tu su kazino. Dvoje su kazino, evo, a jedan mislim da je... Jedan je ovdje, penje se. Sad će se penje na krovu, čim se penje na krovu, pucajte ga. Imam, ja sam puta. Idem ja osim puta da podijem. Sad znam gdje. Ja ništa ne... Lik je na krovu! Pa gdje? Ja ga ne vidim, brat. Evo ga, auto ide. Ne vidim meni. Lik je lego gore na krovu ovdje, hila se. Evo ga jedno zogro, di. Nova je sve za cheater. Ovdje je lik. Eno ga opet onaj gore pika. Ne možda... Evo ga, senzore. Smej to gore na renderu. Nas gledaj senzore. Ne moguće da ga na renderu na 300 nešto metara da ga ne vidim. Hita! Brate! Ja mora raša, ne mogu ništa da radim. Evo, štis je lud. Tu je veliku ćoš. Si. Dole, a? Šestoro su ovde.
Aaaa, stine. Evo ga veđa auto. Gde se iste dole? Pa ja sam već kod njih. Pa jeli vreme. Oj, pobio, evo ga gore na, kroz gore na krovu. Hazard dodelam. Enemies ahead. Ha? Ovo je cheater, ovo je teže, ovo je alfa mate. Ajde, Brito, šut. Ajde, vi gore na spratu i ne znam gde su još. Mogu sam da rašam, uvijek ima hazard da djela. Mogu si, ali nisi. Ču da se diže sad. Čujem ga gde hoda. Sad kad ga nao kamo idem. Evo ih u zgradi su. Koliko čuješ koraka od prilike? Dva lika sa zgradi, jedan je desno, mislim da je kuće negde. Nemam bombu gledati. Mam ja, nemam. What the fuck. 4x stavljam. Aj, ko je kod majska? Uuu, leđa. Ovaj čeka na stepenice, mogu se klanj. Lako idemo. Još jedan gore. Peljivo se, sačka. Ulazim. Aj, pič. Čekaj, vim ko je. A to je ovaj. Diž me, ajde. Dođi dole kod ogde. Idu u ovu kuću. Kako si ti ovog noko? Idu u ovu kuću. A vik vas raša od ozda. Idi u ovu kuću, mojde. Vik, a vik vas raša, češ? Tiše! Ja sam dole, čekaj. Skoč! Tu je. Evo ga. Dolazi, dolazi. Iz Novograda je, brate. Tako. To je to. Easy to. Uvijek mene noka jebe. A dakle su ti pucali od ozga, majke ti? Gde smo mi bili, a? Ne znam. Bacam 6x, bacam 2x, bacam... Sniper su presar, bacam 8x. Mislim da su gore, mislim da su gore kod onih kuća. Tu je otvoren, otvoren. Jesu kod kuća, jesu kod kuća, sad će ja ređes. A, cheater, cheater. Evo, evo im gore, skala salto vidu. Šta si bre vidio ti gore, ne jedi govne. Auto, odiš od desno. Cheater bre, cheater. Ne, enoga, vidim ga ja, vidim ga ja. Koji ste vi cheateri? Nije, jesam, brate, vidi se ovaj... Opa, hazard od djela. Onaj kurac. Šta si? Ti je ovaj supresor. Sniper. Šta ma ga? E, drži 8x, je treba nekom 8x-a? Ja, ovaj nisam pokopio vertikal. Ima. Ajmo zonu mi. Niko ne treba da bacim joj bot. Bac. Nosim, a četvorka? Možda će meni trebati posao. Lutka bola, ala. Ja mislim, brate, da ovaj maj provaljen. Mora gubiti nas bombu. Pozdrav, lutka bola. Lutka bola 9. Ko je došli da iskalo? Lutka bola 9. Ajde, napravite mjesto sljedeći game. Ajde, ima. Ajde, može. Majd pozira. What the fuck? Gle koliko ovdje ima auto, bagaj. Ne može, mene boostate. Ajde, imam ti vrena, polako. Koliko vrijeme, 10 dana. Prvo trojke, jesi mi ti uzav mog bagija, jebe im li ti, neka je motor, je motor, je motor, je motor, je motor. Šta kaže? Sačkaj me da tižu. Halo? Ko je? Sačkaj, pižu. Izvinite, pogrešan broj. Aj prekini, daj, ko je broj? Da vidim bre, koji broj, šta zoveš? Čekaj. A šta ako je pogrešan broj, što meni izdao? Veli trpavi mi telefon, ja vika malo. Neka žena se javlja. Ajde, ajde. Ma, ko zna ko dala telefon. Meni nešto ne sluške me jebu, brate. To što sam malo pristupšao, ne radim i sad desno slušam. Lako ti. Oh shit, kako se... 063. Počinu. Sarajevo. 063-955-300. Šta se ovdješao? A mislim da je najmala... Ne znam mi ne. Aj, kasnije bro. Ali možda si pogrešao neki broj ukucao.
E bože, što meni se doveš da, da ja pričam? Dobro. Gdje sad ne mogu bre iz... Jel ti to sestra ometate? Od... ovog strica. Ajde kucaj 063 1955 300. Ajde zove to, hoćemo da igramo s tajbotom. Al ne, ne znam re. Aj sedi bre na ovaj bug ima. Dođi sljedeći game kod Cybota na Discord. Aj evo ja sad završim i nam draš. Koji koji koji. Mi idemo po chicken, a ti rašaj. Aj piže. Bože budale, davaj mi neki broj. Sad zbavim na koga ti zove mene ja da pričam. Uzeti brdo ovo gore. Što da je? Ovo? Ija! To laga, brate. Iskači, eksplodirat. A što će eksplodirat, šta ste radili? Zaglavio ga u kontener, brate. Neće. Išto to je. Evo koliko mi je ispred nas dva komada za sve. Evo green jeep, proleteo ovde, vidio me, brate. Evo. A stani, kak će da sedam, beže, evo ga jeep ode levo, pazi, brate. Pazi, čekat će nas, evo, izašli se, izašli se. Otiši iza jednog gore na vrhu. Skvar. Ali nikad je znao da sam ovde, brate, da ga čekam. Ćuti, ćuti. A ne istrebao izlazit. Pa gdje ću, brate. Jedan ga dole, dolazi ga dišu. Ne pogleda nas koji su dole. Skino bi nas na montoru, brate, skoro. A isto neki auto made neki, brate. Nije, isto onaj što ima onaj cheater, onaj što ste govorili. Isto na klikima. Brate, lik je tačno znao gde sam, znači. Ej, uzeo sam kill, nisam ga digao. A nisam pomera. Dole ima full squad dole, kod nas. Dole ima full squad, rešavaju u sekundi, brate. Evo ih dole u grada, likovi. Ne mogu da kažem, trojice su pucali u mene, brate, ali onog sam jednog pokidao, ne znam kako ga nisam oko, brate. Ušto imaš gatice, sve to. Aj skini gatice. Ej, aj vam! Aj skini gatice na lajnu. Ćao ti. Prolazim na leku, mamu. Moram te naći. Cenzora, što je pazi gore sam, ja idem sam na luka. Vik iza kamena, koje je govno. Ubije. Čeće. Ima u gradu troje, isto mislim. Šta bre puštaš ti, si ti normalan? Sad? Oj, ali ga izmaša se. Čeće. Alfa Simon. Aj. Čet. Dobro, Simone. E tu. Ovaj ovaj koliko bugova bio mi. To je, to je bad vrat bio. To je to nabavljam vertikal, taktiko, šta će mi? Šta ovaj ovaj imam? Kar. Ma neće kar. Tačno da se nismo zakucali, ne bi poginuli vrat. Ceo skvad lagam. Ali lagalo je pre nego što se zakucao, znači, bože. Nije mogo da upravlja motorom. Evo ga ovik ovde. I ovaj ima cheat, brat. Ko? Ti. Ti si ti napravio drugi. Zumirao, vrati si ti. Ti si ti napravio drugi account, to je account sa cheatom, brate. Ne jedi govna. Pa vidio sam, brate, kako si njega provadio, baš tu si. Vrati stream pa si vidio da ovik pretrčao. Vrati stream like pretrčaš se ti ti ono neosipaviš. Vidio sam da je pretrčao, baš se ti tu pogledao, jebik. Prebavam se sve to, bre, koji ti kurac. Pa ne, stvarno čitam. Pa stvarno čitaš se. Vladimir Petrović, pižo.
Nema čovječ na YouTube. Ja bre samo Vladimir Petrović, brate, ima sigurno. Čece. Mislim da... Liki ovde. Da mi je znak kao kobra, ono stoji još, možda dok se bi spana. Evo ga lik ovde dole. Da, da, vidio te je on tu, brate. Ne, drugi! Vidio te je on, brate. Pazi se, idi okolo, nemoj na ta vrata. Uletit će vam bomba, je. Ne može, zatvorena je rešetka. Sviđa mi se veliko još od mene rašio. A otkud on znam, brate, koliko vas ima, je. To je sve za čite. To se zna. Ali je čitar će ga ubiju. Ne sjećemo nokav, brate. Ajde iz druge strane, bre, baci bombu, bre. Eno ga dole, eno ga dole, bacam bombu. Bomba. Beži, beži, bomba, beži, bomba. A šta, beži, beži. Ava. A vidio sam gde, sad će njemu njemu. Moram senzor, da snima samo. Samo, senzor, switch. Eno ga gore me pika, brate, vi kisli. Pa tu, brate, iz pika jebemo, mate. Nije tu, dole, dole, gdje snimu. Jeste, evo ga uvijek, mu vidiš u ruku. Aha, vidio sam. Puša. Prišao ti lik, senzore. Četir, četir. Lijeva. Oći bombu da nam ubaci ovaj, mog se kajem. Rotiraj, idi gore, rotiraj, idi gore. Rotiraj, rotiraj, idite gore, na brdo. Kako ti dropa to? Oni moraju u zonu. Bravo. Što je malo koliko mi spušta? Lokni, lokni, lokni se malo. Ne mogu dole jedan u rupi onaj. Al su oni lepo nalutali kod mene, majko. Eto ga, eto ga, pa vidiš ga, Sveto, pa vidiš da gore stoji ti lik, brate. Brate, staj, to, brate, vidiš. Učeran je. Završavaj, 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 na koji tjebe završavaj. Ne, četi, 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 četi. Desan ti je. Eto ga, eto, levo, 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 uzi tebe. Čuti. Ajde, brate, ne vidim te idem, diže svog. Gore, viš da diže svog. Jebem ti drugog, bravo bre, senzor. Zona, ha? Zona, ajde, gov. Nemoj ići tebe. Nemoj, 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 nemoj. Skoči. Nemoj, idi gov. Gađa te lik. Ajde, to gore smo li. Dobro, u krave sa kill bitno da vodi. Drugi smo. Te se sjebali. Šta radi ovaj Simon, bre, šta radiš to, brate? Nije ovo Simon, ovo je senzor. Gore su ti dvojica što su mene pucali. Da, mora da ih ubiti, mora da ih ubiti. Ne. A oni moraju kod njegovu zonu, viš da se on... Da, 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 da. Morate, meni ovaj centar, bagove kod da leti. I meni. Šta je ovo vreme, jebo se ima oblačnici, čekiš. Eto ga gore dva. Ja skaču. A znamo što trojica. Čekaj, on ti možda može pomogne da ih njih ubije. A on ako njih ubije sam. Znate ga gore. Da, da. On je van zone, nemoj da ideš. I on ti bombe baci.
Čekaj ga, mislim da je van zone. Bravo. Crown 4, idemo dalje. Ajmo dalje da mi boostate. Još samo 87. To je 3 chickena. Znači kaj imam statistiku? Ovaj, karir. 2 chickena za redom imam, to je to. Čedaj nešto. Ajmo, ready. Znam što da vidiš, da igraš sa Sunny tam, Stefkom. Ali nećeš ti to. Nećeš valjda nas iznevert. Ej, ajde brate, idem ja sad, ću dođem kasnije u kosu. Ajde. Če se vrati na svoj akaunt. I might cheater. Evo, čekaj, možda isa. Ko je ovaj? Ne znam. Nije moj prijatelj. Mali, evo. Od mojih jedan, ali... On ima samo, ne znam da ima diskret, brate, nisu sigurno. Pa možemo tamo pridat. Pa možemo, mutirat ćemo se nisu. Aj. Ovo samo se mutiraj, to je to. Aj, hajde idem ja podro. Ko je ovo kurec? Hoćemo. Ajde, ajde, ajde. Mutiraj se ovde, pižu. Hoću, hoću, hoću. Čujemo se. Kako slabije čujem u ovdje igrici kad pričate. Dobro to bez te. Audio. Vidi kaj do kraja. Možeš ti malo senzore pojačati samo mikrofon. Postavljamo. Ko? Ulic. Što da smanjim ili da pojačam?
pojaču. Do kraja je pojaču. E, sad je dobro. Sad je bolje. Sad je dobro. Ništa, prati, sajte. Sve mi skoče. A preko čega igraš, Aleksandro? PC. Ekstra. Ekstra. Jeste na Tencentu, a? Svi. Da. Ja sam na emulator. Android. Koji je emulator? A da, ti beš Android, korećiš. A šta, manje laga tako, a? To se instalirao kao operativni sistem, a? Ja sam bio skidao, kad sam izbrso, skidao sam preko emulator. A nešto me jebe, ne. Ma jebe me i ovo, ne mogu nikako da uključim eksternu grafiku, bre, sam koristim Tegra sam. Pa ja sam ti rekao, brate, kako da uključiš. Čekaj, tebe. Ubio sam. 100% ti ubio sam, brate, isključiš. Nema drugog što nikako. Ja sam uletio oko tebe. Gledam stream. Ja. Koliko ima ovde, brate, neko? A on nije tu. Daj pušku, daj pušku. Da, kod nosam puta. Nosam da ga stavim na pištu. Milica mi kaže da mi imam dva rođendana. Kad imam, tako? U jednoj godini. Šta nemaš? U jedne godine da ima dva rođena. Ne, u jedne godine i jedan rođena, niđo. Svaki godine je rođena, zato se zove rođena. U jaci se. Ja imam dva rođena. Ima, sve. Da, ti si rođen. Eh, oba došli desi. To je neko ovde, neko je ovde. Kod mene. Bilo se malo, samo 5 hita. Imam 30 komada. Što je bilo u pedera? Nisam, a sad ću. Bilo je trojka, filmet. Trojka? To jest, jes. Bila. I ta brzenka. Gore, uđi tu. Gore. Je li ovdje skočio neko, jop? Okej. Minic je tamo ispred. Ej, hvala Bogu, rađe kao. I got supplies. Prema metko što. To pižo ne igra. Kova čaj. Nesta kova. Šta je bre ovo da slušam? Već sam još malo hila treba. Uđeš 8 puta, Aleksandre. Ne. Neće, neće. Okej. Dva čekina zaradio sam uzelo. Ne da ko da ga baciš, pa. Pa. Imam dva, pa ako. Ako ti jedne. Da, jedan. Daj, prižu mi, nema pa. Oto što imamo na lutu. Nemam. I got supplies. Eto, skoči sam ono za sate zgrade. Laga mi ovdje da ne znam da li ima neko dozgo na brdu. Nema nikoga. Za sad ne. Dobro, zona je nije dolekat. Levo, vod. Ja sam upjerao bota ovdje. Kad se sleti. Čak ste i promašili majke vam trojku, ovaj djavo, helmet i granic. Od bot.
Treba men trojke, helmet. Pa jebi, ja vidim, ne znam kako ste je promošli. A gdje je bila? Na sred garaži. Brate, ne izađe neki put lud. Der? To sam ja sred garaži. To nije bilo. Onda ste jedino tu kućicu pri ovaj garažu preskočili. Evo 6 puta. Treba ako nas kopu, evo 6 puta. Daj mi 6, evo nekome 8. Onda sam izlutavan drugi hangar, pa ću pojeti. Pižo ono šospić. Ne, ono što te. Idi ga. Ne, ono što stavim, brate. Reći še ben to uglavno. Pa da loot. Šospić, pižo. Neću, pa ne, ono što stavim, brate. Neću ništa. Nemam na što da stavim, brate, jer sam loot. Senzor je pitao, hoću ja 6, kad sam ja pitao. On je rekao. Koga? Ovaj, ne priča. Ko? Šta ne priča? On mišlja da ne priča, on na Discord. Ja? Pa vi mene ne čujete. Vi mene... Vi mene ne čujete? Ko? A onda mi je pukao, pukao mi u gejmu, e. Šest puta, ko je rekao da mu donesem? Četvork, ja. Aj, pižo. Meni treba frstova, nem ja. Čujem neko. To u stengu. Stani, brate, polako. Moj, dajde do mene, čujem neko. Ma, botovi ba. Tebe ti botovi sam hoće. Auto mi dobiko. Nije to bot. Zalazno ovom. Kombi. Moraš i riješit kombija. Stali iza tebe, nabili sam na nešto. Hrvim to. Uđi nazad, piješ. Uđi džipom unutra. Evo ih, ispred mene. Ne. Ispred mene, halo. Pikachu. Leđa. Evo ga. Izašao i ode pod kornaj. Još. Jedan vasel, halo. Sve se napisao. Izgubio. Ja sam nokusim. Dovrši ga. Bravo. Idim sad dovrši odmah. Ostao mi imamo lutan, pošto nam heala. Jel ga digao? Jesu. Flare gun. Kako sam ovoga iznabadao majmune nekog. Negdje je bacio pištol za flare gun. Imam ja flare. Metke. Evo do njih majke. Fall back to safe zone. Kao pederski glas, ne? Evo ti flerga. Alo. Ja se healam, bandažama. Imam heala. Pižu na disku. Evo, imam na FDS. Easy.
Ovo smo i riješili, ja. Jednog kamjenog, negdje me sa strane ubi. Imam flare gun. Moram ući zvon. Mi da igramo ovako svaki game, čovječe, pa mi do sad bil error. Mogu bi ja sjest. Gledaj. Pa predsedi u taj drugi, evo. Aleksandre, mogu ja vas, please. What? Opet ja ne vozim. Samo pricim C. Pricim samo C. Samo C pricim. Ne, ali na te komande drugo. Pa preko čega igraš? Emulator, Android, bre, Phoenix. Pa, za mene sjediš te. Imaš tu tastaturu ispred sebe. Nije si iste komande. Gledaj vište loze. Ne. Gledanje, gledaj, samo smeška. Kode. Ljudi, ja čujete vi tamo na live-u, uključite se na Discord, ja, pišu, da vam se ispukuje stream. Ma ne čujem ga ni ja, nego gledam stream. Znači, pukuje stream, ljudi. I me čujete na streamu. Idemo, brej. Alo. Pižon, gdje je u igri, sam priča. Brate, u igri mi je pukao zvuk. Još ja vas... Sad ću senzore. Uči mikrofon, mikrofon na Discordu. A muta je mene ovdje. A, okej. Jes. Tako. Sad će senzor. Ja sam to isto uradio. E. Ja vas muvam, brate, non stop na Discordu. Ovaj vidi da sam na Discordu, ali ne odgovara čovjek, brate. Ostavi senzor, upalje mikrofon ovdje igri se. Da. Samo a sva mene muta. Mute se medicima i meni i njega. Ova da ja se ne čujem. Ne znam što, brate, samo je pukao jedan put. Pa da, to se dešava. Šta će meni 259, ja gledam odakle mi pune to. Ajde, ovo zoni spadne flare. Treba mi neki AVM, Vesta i Shem. Ma i 109 je mnogo, brate. 100 metaka, tamo je. Jo, kompenzator... Ajde, dalje ne pričam. Ja. Je treba neki... Pižom priča. Supresor... A, mi smo na Discordu. Je treba neki... Pa, zanas sam Discord, nisam ja na Discordu. A, je se čuje... Je se čuje na live-u? Čuješ. Čujem se, dobro. Odlično. Pukao mu je mikrofon igrice, Aleksandre. Opa. Ispaljen flir. Odakle? Senzore. MK, grozi. Uzmi šta hoćeš odavde. Eno ga brdo, VSS. Nego nemam scope ja. Kako ću ih jebati sad s ovim? SKS u presani, a ja sam mislio VSS da je ovo vrat. Mamo ti jebam. Nokam. A ako ima sad neko tu osmicu, šesticu šta imate da date? Sada sam našao snajper. Ne znam, brate, slabo ja koristim Discord, brate, Simone. Ne znam, možemo i ovako. Ime ne gađa odnekle. A to je taj, samo se spustili malo dole. Gledaj su nek nabrug. Jer ima scope neko više. Nokan ulje. Dakle, jebam, prišao, raša neko. Desno, idemo desno, još mi služi. Tu je. Pa jebem ti materu se da padneš u pičku materinu, da li je moguće, brate, lik ne prima hitove, brate, u glavu ga gađam. Slođu vam. Šucam zle. Znači ja ne verujem ovo, brate mili. Ne! A popi na sve jedan lik. Ma ovaj lik ne prima hitove, brate. S
Sad sam gledao na live-u, znači u njega ide, brate, ne, nema krevu da izlazi. Ajde, tu je. Gdje je? Tu. To je drugi, to je drugi. Eno. Ne, isti lik, isti lik. Taj lik ne prima hitove, evo, ja hit je prima. Uđavo! Pa laga, ne možeš da ga pogodiš, brate, sečka, ne znam ni ja, brate, kako da ti... Ne moguće. Ne možeš da ga pogodiš, brate. A, iza njega četvorca je me. Nisam znao da je Raša, jer... Ma ja sam ga čuo, brate, ali ovo je sa čuo je Bože. Rimski. Sveta. Ajmo je danđe, ma. Ajde. Evo, majko. Oh, well liked. GG. Ne seri, 2000. Sve koga li izbriš. Samo malo. 2000 imam achievementa, onoga dole. Neko ko ne igra će da izbriš. Okrugla. Već sad sam dobio. Samo malo. Isključimo dijela. Znaš šta sam dobio? Na 2000 antilme. U svojim mislim da nisam igao nikad lazer i ovo. A, da, a, da, to dobro. Mala, ti si, da je to. Aj, sad tako. Čuje da se troduplo. A, da, a, da. Da, to se ostao mikrofon uključio. Sad opet mora se mute, a meni sam ne znam. Pa ti bude radio sad u igrici, pričat ćemo tamo. Ma neće, brate, to mora da resetujem emulator. Evo radi, evo radi. Čujem te, vic. Čujem te, vic. Sad me čuješ, a? Ajde, mutaj se, ajde, mutaj se svo. Ajde, ako smo, onda znači zbog čega smo. I se čujem. Eto, čujemo sad svi. Sad se čujemo, a? Pižo je tu. Meni se pojavio mikrofon, samo ono, ja vas sam sve čuo, ne znam, nisam meni. Ajmo mild. Može, imao se kasnije kempamo. Trebalo nijedan senzor je, jel da? Ja sam bio juče na sinus, to je sletao na Novorepnoje, dva puta, ništa nema, brate. Ovaj... Zavaj, on. Ovaj lik je top 10. Top 10? Na svijetu, u lutanu dropova. Fine! Ovo što je stavio ovaj skin, brate. Ja prvi put vidim ovaj skin, gledajte ovo, majke ti. Ja prvi put vidim ovaj skin, zovijem, brate. Fine, ovo ću biti jebela. Aj skoč. Ovo je neki novi skin, Abdullah. Top 10. Pišu mi skoč? Jao, što ne pričate, brate, da ja skačem. Ugovorimo i skači, skači, skači. A ja gledam ovaj skin. Ja ću je to bingo muta. Jedan skoč, no. Gdje je? Uu, sine, na mene. Na mu vam jebe. Ne me, ti ću... Aj, sine, na mene. Svi ćemo mi ode... Na mene, trek svetlo tiše. Enemies ahead! Nemojmo upmoliti, nemojmo upmoliti. Zamakao sam iza. Bože vektor. Ne, gledam da nađem auto neki da odemo u njih. Eno ga tamo baki. Senzore, držite zajedno, imamo škadu. Kod tebe? Da. Neko kod mene.
Ajde reci mi da se te prevrne. Ovo je ovaj bug. Moram naći bolju pušku. Kalaš. Jedan ušao od restoran. Idem tebi. Sačkat ćemo dolaze. Ne. Na kući, no? Više healam se. Se dobro, hvala. Lovi, skroz. Hvala. Imao sed, a imao sedmica, dobro. Imao neki sam redatil nešto, pa x. Evo, reda sa. Sad luta. Ti paše 4 kila, jel? Da. Ja, možda nešto. Kako se biš vam znao na... Ne, prva. 6KS, evo ga ovdje. Još petica nešto. Senzor imaš skarcu, ne. Jeste vi rešili tu ekipu tu? Riješi ovaj. Jasno. Mi lutam ovdje. Ja uživo. Gledam kako sam bio. Pa jebemo samo cid drugoć. Ovo to mi je. Pa šta si izlutam, jer nas dvoje zajedno iz kuće ništa. Treba li ti sedmica? Nema ništa. Pa i nema ništa. Ajmo na ovaj compound ovamo, mora da ima ovam nešto. Ej da, troškova. A dobro ti to. Dobro, to će da. Aj. Ode, pa prećiš peške. Mhm. Ništa. Vrati, ove kuće stvarno praznije, evo te što čuje boš. Malo si motore u gore. O, neš. Ne, majte. Šest, skup sam još. Četvorka skup viška. Extended, but somewhere. What? Ispred mene. Ja se ovdje jurim s nekim botom, ne znam gdje je, brat. Ovi bot li teo na kuću? Gdje je kretio? Evo. Evo motora.
Lifesaver set. Pošto ovi botovi počeli opasno djela da imaju, jebate. Ajmo šelta lupat, ajzi. Ajde. Ima gore luta. Evo ti motor, idzi drugi ulaz uzmi. Nije lutano. Ovo nema ništa. Da. Eto tu tamo desna često bude flare. Ako neko nije luto već. Nema ovdje ništa. Neko je preluto. Da, od sred puta. Ima. Da, lutat. Jedino u školu moramo otići. Uzmim TV auto, krenite prema školu. Evo ja krećem. Jer imaš auto od GTD? Nemam, nemam. Mnogo je drop dovolj je pao. Doći ja po tebe. Ovdje je pao drop. Ma to je daleko, vam. Ne! Nađe, naće uspud drop. Kad basio? Me zada, slučajno. Jesu našao? Evo ga. Da. Ovo školu. Vidim da nema usta. Ti? Ovo je, pa hoći, puta četiri. Imam. Sve mislim da je sutra škola. Malo lija, slobodno. Pič, jara, nemaj motor. Simo, ne pitaš mene ili Svetu? Uj, koje je ulijetanje. Ndes. Zabagalo mi koliko si brzo vozio. 300 ms skoči odjedno. Evo joj, nije lutao škola. A zgrade jesu vam. Prvi sve će vam. Pa lutam sve. Lutajte ba, samo lutajte, mora biti nešto. Da vam dok mi je ulazio tamo vi ste doći. To je lutam, ajde vam igra. Zgrade lutaš to, ajde. To je lutam kad ništa ne treba. Vinkovi, Lada. Yes. Ajde sad, sad. U dva tima. Eto ne. Dva tima je rosurko. Ne čukaj nikada. Da li da ih obiđemo? Zađaj ga lobo, ne.
Ajde nam lijeva što stoji lijeva, lov je previše. Opa. Jebo malo, a dakle je... Gdje je ovo? Kako ne dižme, čao dižme. Evo na gledam, kotornja, kotornja, kotornja. Moraš ne dizat, dizat pižu. Jo, čao ti. To, dižem. Gore kotornja. Evo, evo me. Dva metka me skinuo lik sa M16. Brate, ja sam dole samo htio da zapikam, da li mi je vidio kad sam ušao u sobu, brate, odmah opičuje metko i ja izašao. Svi su sa 25 gore. Gdje je smoke? Gledaj ovo! Ta metko mi skine! Mok. Enemies ahead! A gdje te skine s metkom? Evo, diži. Diži me, bre. Kids. Čekaj, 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 ja ću. Ja sam kod tebe. Ja sam kod tebe. Ti pucaš malo. Da, si prije, pokažem. Ma gore, da ja nisam nakon tebe ono što tebe gađa. A još vidio kako gađa, ne vidi se na mapi, a pišu da je mini. Ne treba se sami gađa. A mora da ih bati puta nokama, brate, da bi... Imate vi motor taj što ste uzeli od moje. Pič, pič. Evo auto na putu, odi vam, pišu. Evo bagi, pišu mi izađi sad. Gazi, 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 gazi desno. Pišu mi. Uuu, oni su sve četvorica vamo, brate mi. Šta je, pa imam bagi moj. Ajde, imam izlazi na... Pa imam bagi moj. Pa nemam ja, ajde, zato idemo sad, idim. Pa požuri. Pa evo idem. Bježi desno, ona mi. Idi pravo, idi pravo, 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 gore, pa ti skrenuo, pravo, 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 pravo. Pravo gore, pravo gore. Mora skrenut. Bravo. Zavao. Vidio ovo, vidio ovo, vidio ovo. To mi laguje, brate. Ne laguje već. Laguje ti, vero. Dvacite mjese, meni je fino. Samo što drifta. Majku ti evo. Ćemo lijevo ovdje. Ma daj brdo odmah, hvata se vrijeme. Ma daj brdo odmah. Sada ne pomeramo daš. Ja kalaš i šot koji ima. Mene vratim. Pa ima se vratim nešto za veću. U lagu im, lagu im. Gdje boli te lebac? A gdje ste vi otišli? U liđu, liđu, liđu. Gdje idemo? Dođi ovom, imamo riđu. Viđu ne, put spreman da rokaš. Ja gledam iza, brate, gdje da budem spreman? Ovdje, kod ovih kuće. Desna, desna gore. Kuće dole, kuće dole. Kod nas iz... Au, vozi, nemoj me noka, vozi. Au, brate. Ne može, guma. A jebem ti meni kad izađe, meni zalaga, brate, kad izađe, neće se pomeri, brate. Jebem ti mater i emulator i majku, pičku, da ti jebem, brate, kad izađeš iz auta neće da se pomeri, brate, mili. Znači, ne verujem, brate. Stavi jednu... Grafiku na HIG, što je ili do drugo dole. Što da stavim? I nećete lagat. Na HIG. Na grafici. Na HIG. A meni je ekstrim, nemam onda 60 FPS-ak je na HIG. Jebam, tvoj kurac. Jebem li mu mamu u pičku. Iza ću ovaj, dođe si ti. Evo ga drop tamo, pao. Leđa nama. 245. On će da ukrasne.
Jo, nemam čuo kupac. Evo je telo. To su oni tam. To su bio. Evo, kurac, ozi, ubijam ti malo. Samo na ovaj kuću uzeti. Ja, bug je ovdje. Jebolite sunce, idi. Stan tu, eno, liko na drogu, stan, stan! Gdje su, kod malog ovoga sranja? Ovdje je. Kod malog sranja? Leža. Leža likov. Tar. Malo, i gdje je brza M-ka ovdje? Malo, i gdje je brza M-ka tu, Aleksandar? Ovo je ovdje brza M-ka. I kar. Malko petica. Titno. I meni treba je. Nemam 30 sam. Ovdje red bio lik. Ostav na ovoj petica, molim te. Čekaj, ste sjebali? Daj me, nemam prvo ti skor. Ne, imaš nemku dole pomakši, na kraju. Jeboli te, jeboli ti bog maj, ko ti je to rekao da uzmiš? Moj sot. Daj, treba mi petica. Neće ubi dobro. Koji petica? Sad treba, bre. Petica. 5, 5, 6. Da. Evo da će 40. Dođi. Može. Dođi vam. Dovoljno. Često. Aha. Aj, ubio sam ja dvojica ovamo dole, ovdje odvidim. Očekaj nas. Aj. Aj. Znate vi kako naša puška ona... Kopija, mislim kalaš ona kak se zove, zaboravio sam ulicu. Znate vi kako ona puca kad je 7.62 kalibar, a cev 7.65? Evo lija, evo lija tu. Toni. Brate, stao se na sred ljevadu mislim da vozite u zonu. Kako ste pametni, jebote. Jeboli te sunce, te jebalo. Daj im taktički. Još jedan baci smo u grupu. Nemam. E sad nas probije kroz moj glavu. Dim. Sad će oni trči u zonu ili imaju auto. Daj im taktički. Eto je sve da vidu na tebe. Da, nije čital, ma nije čital. Idu sljedeći. Jebaću vam mamu, pičku, dakle, jebem li vam mater. Kao da ti je tu desno, brate, sam rečuo sam.
tu desno na brdu dole. Tiše samo, ispred kamere. Moraš dole senzore. A ti! Krenuo sam ti ga ti se pomeri. Ne može, jede ova zona, piče ti ovdje zona. O, bravo! E? Bomba. U smoku, smoku. U smoku, smoku, sigurno. Pumpalo. Može cici da lupi svog, baci opet da ide, da ide, da, da si ubio onog. A ti mi bomba. To je za potpuno dobro. Izaš? Ne, ne, drugi, evo drugi. Evo, kod kamera, ispred mene. Evo ga. Diži mene, diži me, diži me, diži me, bez ona ide. Evo, kurva sa kontrolama. Diži. Nije nego, brate, nizbrdu i padaš to neki put. Diže. Mislim se to dešava, dižete, bre. Gde, gde sam levo, dižem ju. Evo ga. Digi se i ono, bre. A jeste, bravo! Bajrami, bajrami. Bravo, jes, jes. Ovo što smo ga nokali prije pol sata. A Turci, bre, brate, veruj mi. Zona ga jede. Aj, molim te, upojedi, molim te. A tu ti onaj Furkan, Furkan nas te jebali, znaš. Onaj što je bio. Ja ga bobu. A. Furkan nas te jebali. GG. Više sreće drugi put. Kad je Simon, brate, reče mi da će digu. Hajte na Discord sad. Evo, učemo što ovo nema. Senzor, ajde Discord. Ja kažem što ti je. Twitter, jedan kroz jedan. Jel si vidio kako pusa? Šta se ovo dešava, brat? Simona, muvamo. Aj Simon, ti speak. Aj TeamSpeak, ovo je Discord. TeamSpeak, da, TeamSpeak bio ne. Jebem te, TeamSpeak. Ne koristi to neko još ovaj, brat. Da se ranije koristi. Šta je ovo? Ko mi je na nazive? Ko mi je na nazive na Discord? Neko jebe Discord, halo. Debre. Pogledajte nazive desna. Kizo, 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 Kizo. Rip Simo, Rip Simo, Rip Simo, Rip Simo, Rip Simo, leko isu. What the fuck? Wo, je padi, od ste malo čitova. Ready, idem. Jel Simo igrat preko mobtati? Šta menja naziv? Pa nije ništa promenjeno, šta su promenjeni nazivi, brate? Ma ništa. To su ti nešto zelo. Vratio sam. Ste ti na neki drugi diskus, brate. Ajde, ugasi muziku, molim te. Muziku, ovicu. I sad smo igrali Rangel. Daj, malo pre sam skinuo na komp opet. UBG nešto mi malo preštekao, sve mi piše North America. Pa nisu mi se još skinule mape. Ajde stavi Arangela, Cezare. Pa što nisi skidao mape, vrat? Pa skidao sam malo pre, mislim. Pa skidao sam malo tih 5 minuta. Narikta je sve grafiku i to sve ostalo. Sensitiv ti. No, sve sam na nekako. Uf, uvijek top 10, top 5 uđemo. Znači,
Sinoć upadnem u Crown dvojku, brate, tamo išlo sve lepo i posle, brate, 3-4 gejma, 5 usra, znači, sve na startu izginem. I sve što sam odigrao taj dan, brate, sam vratio na nulu, brate. Pipu, lepo, materijalno, znači. Sranje. Aj, senzora je izbacilo. Neko je izbacilo, vidio sam i ja. Da li izađemo, je? Jel mu puko neće? Izađi odmah, izađi odmah. Da ne dobio minus. Da. Senzor je tu. Možda je otišao Max. Nije. Nije, pa on me ovdje u igrici prikazuje da je tu, brat. Da. Ali mute se na disku. Da ga nije zvao neko da tišu pozivu, ne, nije. Evo, piše. A ne, ti piše. Skija ti mape Simona. Skija mape Simona, da. Možda mu je pukao emulator. Brate, ali mi dropaju frame-ovi, znači sad to je sad čovje bože, brate. Ne, koliko imam FPS-a, ali x. Što je FPS? Aj, sine, 40. Simone, priče, bre. Tu sam ja nešto radio. A sad mi da ne igra sigurno. Staj ba. Tu je igrati senzor. Tačno jebe nešto internet. Pedeset i sedmi sam RP. A nisam kupio. Pa ti bi ladno bio stoti. Čekam samo trenutak. Thank you.
Pica, priberi ono dan da njega ono. Stavi mašinu tamo, super. Ono baci tamo što treba se baci. Daj, daj. Šta je bilo, je došao ovo sens? Alfa? Mate? Je došao senzor? Ha? Ha? Drži tam, ba. Je došao senzor, jok? Nema. Znači što se dešava s ovim čovjekom. Ja, brate, ne. Pogledaj desno na Discord gore. Desno ćeš vidjeti Kizo, Kizo, Nero, HX, nešta. Kizo, Kizo, Kizo. Malo tebe. Iznad stevke. Gore. Sada ima iznad stevke, ne ulazi. Šta ima, brate, ja sam ne vidim ništa, ajde šeri mi to neki. Desna gore, na Discordu, gdje piše koliko je člana Discorda. Dobro, ima legende. Iznad legende imamo šta gore. Nema ko mene ništa, brate. What the, šta dak je ovo? Ne, ne, legende Stefke i onda idu moderatori. Devojke to. Unity 3. Pa to samo Stefke, ja mislim da ima i možda, možda ima... Evo, vratile se. Nije, to ti nešto zbagalo, ne verujem, brate. A gdje je senzorš? Ajmo nas treba igrat. Pa ne znam, ni ovaj Simon, brate, mjuto se, ja ga prebacujem iz sobe u sobu. De, upalo mikrofon, ti recimo na kuđe Discord. Na kraju otišao kurac. Pa nije on, ne pričao na igri, brate, na Discordu priča. Pa Simon. Upali mikrofon igrici. Simone, jesi tu, brate? Ma jo. Pa ne priča ni on igri. Kikaj ga, brate. Napusti, pošto nisam. Da, da, moram da izađem. Evo ga, Rema, vrat. Ako bude teo da igra. Rema. A ja tebi nemam, brate, če da vidim u recent. Nema. Kao mi senzor ti, tako. Ne, ne, pa imam. Evo, pišem. Alfa Mate, eto. Ne, tebe sam dodao, ovog nisam. Ovo je Simon, pukao načisto. Ajmo tamo pričati. Evo ga. Evo, idi kurac. Ajde tamo. Pa tamo ćemo, tamo ja ovdje nisam. Remo mora da ubacim u VIP kad bude ušao. A gdje otišao Rema, što da mu kažem? Rema, dođi kod Stefi za te momu sobu, brate. Malo pre sam igrao si ovog čitara i jebote. A sad ima čitara koliko hoćeš. Evo ga Marko Krok. Što da kaže njemu? Marko! Aj sad ću ti pošaljem link, brate, da uđeš na server.
Ali... To ću te prenaći. Ne. Da li ovaj online, pa to što? Stavi na Miramar. Gde si jebat? Evo, već server. Onda svakti. Pa gledam gde. Ovo je to ti prebacim nam. Eto ga. To je to. To sam. Stavi Miramar i startaj. Marko, prešli si malo na mobile opet. Ma nije, niko ne igra pravi PUBG. Sad igra Apel i... Vidim da ste sinoć igrali i dana, vrate, razumijem. Ma sad sam već, htio sam otići sad za mobile, imao sam u meču hakere. Brate, mnogi se smorili zbog hakera, brate, baš sinoć igrao sam sa Buffy i ona priča krenula i ona da igra pravi PUBG, vajde je neko je dao tamo... Sa Discorda Ravenu neko je dao nalog, upala mi je nalog to igra. Paliko, nešto mi igra bez čita. Sad sam imao, u jednom meču sam imao dva čitera, ali u suprotnom timovima. Jedan je bio s QBM, Valhack, a drugi je bio Turčin i neki s Valhackom. Znači bolestno. Ja, najviše sam primetio, brate, mislim turski sastav imaju, mada i imena, ono, da Turci najviše zato čitaju. Ima ih svi čitali, ne znam kako skide da se to plaćaju, ja sam tražio te čitave, već jednom su svi su sa virusom. Ili ti ne rade, ili su s nekim virusom trojanom. Ne razumijem kako ti ljudi svi imaju te hakove. Oni to kupuju od nekog negdje. Ima, brati, da se prodaju, to sam vidio neće odbavio. Vjerojatno se sam prodaju, ovo sve ostalo kao free, to je sve, ja mislim, fake, sve virusno samo. U mene rođak je, skinuo cheat. Bio, ali se banovan ga. Da, tako nije pravi cheat, nije za anti-banom u tim stvarima. A ovo kaj ovi koriste, ono... Ne može ih niko banirat, može ih svaki već reportat, 100 ljudi neće dobiti ban. Najbolje je onako kao ja onog što sam ga sjebao. Pošto on sjebe ljudima game, tako je vidio, ja sam ga sjebao u mom timu bio. Sam mislio otići na pravi pođan da vidim da igraš ti i još neko rekao imam vidjeti koje igre. Da igram koji meč. Šta je bilo, Nidžo, dođe vam. Da pa ti me igraću malo još par meča da vidim. Šta je bilo? Naletim na cijelu, odmah ću odustiti. Da imam pravi, ja bi igrao. Meni neće radi, brat. E, ti kontaktirao taj PUBG? Jesam, brate, nisam gledao mail danas, sinac sam im pisao, brat. Ja ću ovdje cigla ništa. Stresam im pisao, ali mislim da mi ništa nisu govorili. Ma ne jebo oni bolji kurac, brate. Oj, jebe ti. Bitno je da su oni uzeli pare, brate, da su prodali igru, uzeli pare, jebe se njima, brate. A zakon igraš Ring of Elysium, to ti bar free. Ni to neće da radi, brate. A joj da, gore si to. Ne znam, to mi nije jasno. Jesu na ovom magazinu, nisu ovdje.
Ja nemam više šta da pucam. Ja sam baš. Remi. Znači, otkjer jedan da ih pucam ako možeš se mi to izbaci. Evo ga uzi. Nema uopće nikoga ovdje. Brzem ga. Brate, mi li ovdje ništa nema, znači. Ili se ne sponove, brate, ili nema ništa. To tamo. Doći. Ja našao nekih jaja i metaka i svega. To mi laguje jebote život. Ima bagre. Brštenca. To je bot. Ok, sam ja znači što pravi ljudi. PSS neko puca. Neko mi je ovdje, ne znam je li to kak, je li to ovaj... Pravilik... Jeste bili na ovoj... Samo imam nekog tu. Black Circle, blizu Alfa, gdje je blizu njega, vrat. Vidim ja to. Šotka nač. Evo im pravo koliko. Moću dvar sam. Evo, znači. Ne, puca, jedan puca, jedan je tu iz ovog kombija ispred mene. Otkuda je ovaj puca, ovaj zgrade puca. Ne, otkuda ovaj puca? Niti ga ne vidim. A, zvone zgrade s prozora. Joooo. Bazan smog. Znači, jedan je na onoj zgradi tamo. Jan je tu ispred 10 metara, Jan ide ljevo. Kako si ti vidio? Ne, ja sam tam. A daj. Što sam krenuo? Zato je vas dvojica niste tu. Evo ja stižem, brat. Dove mene u smoku put, ma daj, na odmadu. Tiži mene iza, idi iza. A traja je Valhek, znači, ne, ubit će vas, Valhek je traja. Tiše samo. Gde su? Ja se moram povuć. Tu su ispred. Bolje povucite svi. Ja ga u kuću, Skudu mi helmet, bajav jebno. Gleda ovo. Mora neko gore da trčat. Ne šans. Pižon, ne tu ti ga isto, pižon! Možda tiši se, brate. Kako bre jebem ti materu pičku da ti jebem, brate, znači izgađaš ga sleđa, brate, i on se vrati i ubije te. Da li je realno, brate, ova igra u pičku u materinu? Ajde. Pa pogledaj ovo, majke, znači prišao sam u sleđa, brate. Ispucaš ga i on pobegni za čaška i onda kao vratiš i ubije se, brate. Ja ne razumem ovo, brate, majke mi moja. Ko ja da mi ne pucam, brate, jebem u materu pičku. Mijenički novo helmet i to kroz ziru nalazi. A jebent. A gdje ode Marko pobeža od kuraca? Marko, jesi tu? Izašao. Neki dujma, nešto, nemam pojem što piše. Dujma. A, moguće. A je pozor ga, jedan crown chat. Nijem ga ja, brate. Slavim vajcu samo vidiš.
restart. Znaš koji gim. Ma da, ja ću poslije gim večera. Šta je sad ovo, brate, nek mi objasni. Gde ćemo? Na vas nas. Nemamo na slavost, iskreno ćemo svoj. Pukera. Možemo ali jedno da odemo, da budemo svi zajedno. Da, da, sad ćemo ovdje imaju jedna betonjerka, druga je ovdje. Tu je pored odmah blizu, tu ne ide druga betonjerka. Jedna je tu, jedna tu čini se tako nešto. Ili ovdje. Ovdje se sveća. A čekaj da upalim čiji da vidim. Evo, jedna ovdje, jedna ovdje. Znam da dve betonjerke ima tu blizu. Evo treći ovdje. Da, da. Tako ja idem u tu levu stranu, obiđem i vratim se vam. Malo pre me zove drugog gemaš. Ima lika koji je cheater. I ulazi on u kolo, ulazi on mi s njega, vratim, samo odu visom. Koliko kolo najbrže možda idu u pubg? 150. A? Ovaj je išao 180 za ovaj dačju. Ja ću ovo prvo uzeti betonjaru. Ovo sklad ispod. Sklad ispod ide, brate, na tu betonjarsku. Gde si ti? Na kojoj si ti sletio? Ništa, ja ću obrniti desno samo. Zarotiraj, ajde vam, ajde vam, ajde vam, zarotiraj vam. Ajde vam, zgradu. A Rema isto si zgradu koji ja sletio. Ono me seriš. A pre tebe sam sletio. Ajde se, vidi ovo, križu ono istu koji ja idem. Da, još strani. Znaš sam odmah kurac. Zato ja sam tu sletio ispod. Pa sletio si ti meni. Daj moja više da svi imam. Jebote, nema luta za kurac, sad će poginemo, nema ništa. Čim ovako, ja mu nađem pušku, znači. Ništa poginuti, samo polako. Odmah sam mi koncentraciju izgubio. Evo, tre kuće sam prošao, nisam našao pušku. Ovo se smije, našao što dobro. Kari, brate, i jemk. Pa ti soka. Jesam, jesam ti rekao da ne idem. Samo ti kažem, brate, kad nađeš kartu, znaj da će poginuš. Da ćemo poginut. Možda da se... Ja kad nađem, imam 24, obavezno poginem. Obavezno. Obavezno. Gde ste vi? U Los Los. Sad ću da ih jebem, imam kalaš, imam frst. Šta je ono? Pip, pip? To je neko obavištenje, brate, meni u telefonu stiglo, ne znam šta je, vidit ću posle. Ajde vam, nas pobije. On nešta semkom tam izvodi, trašotku. Evo, javlja se neko. Daj mi neki skup. Evo ti ja maj, pečko dvojice. Samo šotke.
Naš se ti bullet loop su rema za kar, brate. Gde? Kod mene. Vidim, daleko se. Nisam daleko, možda se. Istom smo gradu, on kaže daleko se. Dobro, grad je veliki. Brate, grad ima, ja mislim, kilometar i po, brate. Kilometar sigurno, ako ne. Ali neko skoče, ne. Ja sam. Ne, ja puške, ja to mi gan nusam. Ja imaš ku skalu. Stani to, ti dam ovaj bullet loop. Nemoj da bi u brzin popio skar. Drži, Rema. Daj. Bullet sljups. Evo ti beri ovde. Neću, imam kalaš i mutat. Šta? Kalaš i mutant, zato nema dve bolje puške. Mutant samo kad ima, brate, sve na njemu, one attachmente, kao sniper, brate. Tamo ga skar, evo, a to bi mogo da uzim. Evo ti neću, ajde, evo ti skar, brate. Treba će vam unići. Eto me. Evo ovaj MP ovdje kući. Evo ovdje prst ovako nekom još treba. Ispod sprat, sad su mene. Dobro. Aj, ako te dosadni ljudi u pičku, mate. Tek sam sad kilomet našao. Ja kecam os. Mutant. A bot. Hvala. Kao si se ti stvorio jedan bot, život. E vidiš jednom ja, na bootcampu, baš lutam, nigdje nije. Samo još jednom ispredni bot se stvorio. Ja ne znam kada se stvore i evo. To je standardno. Evo čip! Prepade ne ba. Pogodim u glavu! Easy. Mehmet. Ja sam u glavu ušinu, evo ga! Nakon to, završaj. Bravo. Nećeš bre. Espres Ryan treba. Možda su nas ovi rašali, brate, ali... Sumno što je rašali. Kako sam ga u glavu pogodio? GG za njih. Očekujte još jedan jeep ili nešto da dođe. Ovi tu će se odmah... Samo ne znam. Ja što ima predogove mora da se odpočnem, da su me ovi kući... Kuhuću. Piš ono ispred tebe! Prepad, jel. Dajte, puca mi sa brda gore, ljudi. Smokajte ovdje. Daleko ste, nemoj nikad smoka. Pucaj gore, na brdo ne ide, brate. Nemam, ubij. Dajte, smoka. Ne, ubij. Da vidim ga. Jedan je izašao gore, ovaj drugi je ostao, brate. E, još jedan ti tu ima, kod betonjerke. Tu ima kod betonjerke. Morim što se čekaj. A jebote, telefon sad. A jebem, u mater, ja rekao da krenem da lutam ovo. Tako što sam znao da će dođi još neko, brate. Tiše. Ajde gore jedan. Mene taj od ozbiju bio. Čekaj. Ja sam ga ispogađao, ne znam gdje je. Eto ga.
Norkan? To onda nisu od ovih. Nisu isti. Ti mora da se tu još neko, još jedan da ih gore barem. Evo ga! Evo ih ovamo! A nije bro, what the fuck? Što da prepojaš me? Kako se rajem upao? E sad idemo li tam, dobro. Ubio je Inata Elik, ba sam Winchester kao što je pucao. Ona je tu hilo. Ja šotka i brzem gira. Evo pižem, lutaj ćete. Na tvoju sreću. U, medkit zbije bombe, to ću uzeti. Jeep. Ne znam kako. Trebalo su prvo sa snajpersko, ali. Spres raje nekome. Jebem ti Thompsona, jebem. Odličan džip raspio, ono što sam ja vidio. Evo drapa. Gde? Evo, sad će baciti. What the fuck, a evo. A da gledaj smo mi, on će idu u centar, neće baciti po nas. Moja vem, on otišao. Kako je ono isto da te nokuje bre, jebote život? Ko? Onaj. Mene? Dobro. Čim on tebe nokuje, ja sam nokuo njega. Mene niko je nokuo. Kako samo mene završne majko jebe. Tamo krenula lepo partija. Ja bi jasno imao cijel smoku, bilo kasno već. Pa kasno, brate, daleko ste vi bili. A kako brzo kuca? Ajde, nema, šta je tvora? Gdje je bio smuk? Rekao, ajde, rekao betonjerku, rekao da lutim. Ja čujem auto, ide, ja zalego, brate, i onda počelo od ozgo da me puca lik. Ovaj izašao, ovaj kad izašao iz auto, on je isto kao ja, ono što sam zabagovao, znači lik se nije pomerio. Ja sam ga pucao i ti si ga noko, brate. A ja sam ga noko na kraju, te onaj od gore. Ali to kao da nije bio teammate od onoga, brate. Jer ovamo su pali dvoje. Nešto mi laguje. Ili su se oni timali, brate, pa se nisu pucali, brate. Mate, nešto mi laguje, čuviš. I meni. Neko je ispred nas možda. Osjetim, ovo. Ja sam sinoć primetio, brate, cheater i gledali smo ih i na kraju se timovali, brate. Znači, dva lika igraju, čitaju i timovali su sa četvoricom, ne puci se uopšte, brate, razmenjuju oružje i sve. Joj, zona je loša, čovječe. Dobro, mi smo to radili na Discordu, ono. Jeep! Nemoj se dereš kad ne iđu auto. Jeep! Naš je, alo. Jesi lud? Ovo je razlog. Naš je. Ovo će bi naš je lica. Ne, ima drugi jeep. Leđa, ima drugi jeep. Pravo je remo, brate. Šta je broj? Oni su pucali našeg, brate. Nije remo pucao njega. A ja sam se stripovao da remo pucao našeg. Ovaj se nije ni čuo, brate. A šta mu sad? Šta mu ne daš da gleda? Jeli, Milice? Jesi zaključao vrat?
O! Prš! Jebem ti mater. Ej, ima 8x, hvala ti botu. Ja što nam ulicu pedam. Ovo mi je zalagovalo, brate. Gde ste? Prilazi je neko, sigurno. Pa gde ste čak? Be, ono stav! E, može sam malo se ne direš kad daš kad kola prilazi. Na zdravlje. Hvala. E, kurac. Wow. Jeli ti, majke, ti tu šotku ćeš da nosiš do kraja, brate. Ja. Rešim crvenu zonu, brate. Ova šotka cijepa. Sad će da idemo svi zajedno, sačekaj mi 2 minuta, važi. Idemo svi zajedno, baci 5. Ajde, sedi gledaj TV dok. Ovo, evo se sakrijem. Da, ne, djet, nek igra malo. Ne, a hoće da ide gore kod babe. Evo, ok, crvena zona. Biće super. Avionu slomit ću ti krila. Da, nemajte. Koliko sam lika avion, eno pada avion. Što je bilo dobro, brate, da možeš pilota, bam mi da se sruči avion dale. Sad će me red zmada roka. Ali neće uspjet. Uvijek botel kasnije. Uvijek, odsa ne zva. Evo. Vam dalje. Evo lika. Specaš me, specaš me pižun. Brate, ma specam te brate, 22% drop brate pravi. Aj sam. Malo, vi ste daleko od mene. Pa ne možeš na tu daljinu da povedeš brate. Sad. Ba. Ima neko 556 da mi da. Da, čita. Čuđo. Nije to čuđo, brate. Ajde. Čekaj da snimo i 8x, no i kar je... Wow, trzo, šta? Može ima nikdo. Zar opet? Evo, može se bemo dupe svi. Evo je kućica. Dva puta na isto mjesto, evo. Tu te može vakit. Ja sam kujcu mi. Tebe je biber. Jeli? Jesi ti izvadio sad od izemizivača? Jesam, ali nisam vratio. Sad kada vratio? Jesam. Ali je imalo mjesta, zato sam izvadio kad sam ono vadio iz kole, znaš. I ja sam zaboravio da donesem u vama. Bravo. Pa ne verujem da se odlebio, a što? A ne, danas sam ga ja jela. Pa vidio sam, vidio sam da je načitno. Gde se skupite malo? Reorganizirajte se. Ajde, ovdje kada je nabrte ovdje. Pa sam mi krivo što nisam uzao da jedem, zaboravio sam je. Pa idi uzmem sad. Pa šta, otopio se. Ne veze. Jajce, valjda kad se zalipalo. Noš sam jajce. Jajce? Eto, stavi sebi jedno. Trik. Ajde, bre, uskroz prošao, to se ubuđalo, jebote, više to jaja. Prošao i pravo sam ga, ne znam da nije kineski uskroz, možda još nije prošao, pa ostavili ta jaja. 40 nešto imam ti, jaj. Stavim se, pa samo hrišće mi. To je uskroz. Ja ne znam koliko ima. Tamo su likovi, jedno ih kod kola. Ova ima čit, e, nokaj u dvojih, ova ima čit, brate. Šta si ti video sred dotom, bok te jebo na to razdeljeno. Viš da sam stavio. Ja ne vidim ništa, brate.
Da, ima. Da je se malo javio. Ajko scope. Okej, brat. Ajde sa shotkoj gađaš, ajde sa shotkoj gađaš. A, primam ja sam, ovako, znaš. Ja ti igram Fortnite, vidiš, opa. Tako, bu bu bu. Bluvi Fortnite, znaš. Gdje su ti gledam skali, imam 8x. Uo, lago je jebote to život. A gdje su? A čim meni priđeš lago je, to ti kaže da sam cheater. A gdje su? Nemoj. Ja da putem skurac. Ej, vidi ovoga drugo iz nas. Iza? Gdje su štekamo li možda gađamo te pičke materine? Ja vidi kućica. Uuu, kako se lepo vidi, jao. Evo Nikola. Gde? Prilazi gore. Opa. Ja ne vidim nikoga, what the fuck. Čaj bre, sredotom vidim cheat koji ti kurac. Ajde, ajde sedi na motor, idi gore, uzmi AVM jebot. Ne, gdje je motor? Daj motor do ima. A on ne vidi, on ne vidi motor, ima cheat, on samo vidi likove. Šta mi je? Ta tamo... Lik ispod mene! Rema puca tamo, brate. Ništa Remu izdrži, čovjek mora da luta. Ne, seri, ja sam mrtav. Uuu, pa izađi skoči s motora. Levo, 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 levo tu, levo, brate. Ja ne znam odakle gađa. Još jedan, još jedan, još jedan, leđa, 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 leđa. Ne, ne. A ja sam ga čuo, brat. Čuo sam ja, ali kasno će biti kasnije. A ja, da stane, sve da priđe, ne sve da priđe, brate, ne sve da priđe. A, da, da. Ubio ga neko. Ubio ga neko! Dajte ovamo prilaziti bre čo... Kurac bre! Ubio ga neko, vrate ovog stroko. Peders min, jebem ti mrtvu zonu da ti jebem. E, neci danas da ga jebeš. Džaba svi oni, oni ono što ste svojili. Džaba ti Roberto, džaba ti kao family. Ne, da vas nema ništa biti. Kada ja padnem... Nema, nema senzora da nam pomogne. Nema, nema senzora, džabe, ovaj tvoj cheat, brate, stane. Stefke, ba, ajde malo dole, stanemo, šta je gore? O, Stefke. Neću stanemo. Šta sebe, bro, ovaj? Ne zari, Durex, Durmex. Alo? A? Stefi? Vidim, šta si muto, jeba. Izbaci ovog dujmu. Ej, ili igrate mi? Evo senzora, e, to je to. Gde si ti čovjek? Ulazi senzor. Kikaj, dujmo. Ćao. Senzor ulazi. Ma ja mijenjam ovaj nik, ovo sjebano. Puka mi senzor. E, ja idem i. Što, što je za... Aj, jebem ti Remu. Makelele. Čekaj da ima, šta je ovaj Stef izglumi, bro, tu će da igra ovaj, nemojte. Ajde, ljudi, čujemo se i. Ma neće Stef igrati. Ja ga ne zovem što ono će da igra, ja nije mrtvo. Senzore, prozivam epizod da imam cheat. Imao, brate, sigurno. Sad dva čitim. Krivo, krivo mu što vidim sa redom. Ma vidiš 506 moj kurac, ma vidiš moj kurac sa redotom, brate. Nemoj da sereš. Redot je... Jel ti tekst mene... kure ne očitava, brate, ili ne znam šta... Slušaj, a znaš koja je poenta ovog svega što ja vidim? Stavite sve, sve na low graf koji to sranja. Znači, lika vidiš na kilometar.
A ne na metar, ovo je na 500 metara. A da, znači kao ti teksture, brate. Ali ja ne mogu, nemam udijem 20 FPS-a, brate, kada je tako igrao, brate. Pa što je, to bolje, veći FPS što staviš veću grafiku. A? Veći FPS što staviš veću grafiku. Da, da. U ovom slučaju sam na HDR. Iješ kurat 6 FPS pade. Koja ti je, brate, ovaj... Aha, čekaj, ovaj nema ovu mapu. Da ja promenim mapu. Ajmo Aranđela, ovaj da ima u pitu. Aranđela. Brate, kad vidim li da lik nema, brate, mapu, znači jebe mu mapu. Jebe već. Scroll. Kako je ovaj caps lock, brate, uvijek uključen u svakom gameu, jebate, to mi nije jasno. E, vidite da li ima ovaj HCP-u, možda i ima čak. Halo? Aki? Aki? Možda me ne čuju u game, ajde probajte vi. Stan, neću pizu na follow, followujemo senzora. Unfollow. Follow. Senzor mi je... Trebao si mi senzor za jedan tickets. Nema je ušao sav, ima na L pause, odmah izgini smo, odmah... Čim ti dođeš, to je odmah chicken. Opet neki telefon. Ko je ovaj CP Aki je? Ha, iz HCP-a neko, ja probavim, ne, da li nemam mikrofon ili šta, nemam pojma. Verovatno neko od vaših, ja ga nemam u kretu. Nemam ja. Uuu, dva skvada, bježu. Bježete tu. Bježete. Malo pištolo za mene makar. Tiš. Uuu, evo, trza. Imam ovdje lik kod mene. Pazi senzore. Tu je. Čuje mene, brate. Jedan je. Da znaš. Pa jedan cijepa. Tu je negdje, idi sa druge strane jedan da priđe, okolo zgrade. Gdje? Pa unutra, iđi sa druge strane, jedan jeboga ti. Izo sam. Otišao je. Evo ga! Sezor, treba mi još otkaj njegov. Ostavi, jem. Auto, prišao. Pa to je spio, evo kod nas. Ajde, vrati, jem. Da, metak, facet. Trč tam. Ja moram lutiti, nema ništa. Nemojte dodat više još to ne znate, jebimo. Ako ima Discord, nek dođi kod nas i adios. Evo da si Nešta, ajde kružimo ovom desno. Senzor. Idemo tamo. Na kraj mapi gdje sam ja htio da zaskoči. Uuu, neko me pucao sa šotkom, brate. Troko je četiri. To je neki cheater koji vi.
Ajde ima breš tamo, ne zaprkaj. Ja vidim ga, vidim ga, vidim ga, vidim ga, to je taj. Ovo je senzora. To vidi se nam. Ma tu su, tu su vrate, tu su. Ajde vam, ajde vam. Vidi, kroz zid, kroz zid, brate. Kroz zid me čovjek, brate, ispuca. No, pomoć ako možemo. Da se seri. Bravo. Pomoć. Ne možemo, ovdje imamo, brate, likove. Nije bi ga, mrtvi smo na dvojica. A što, brate, jebem u materu pičku, kako, ja ne razumem, brate, ovo, već. Cezare, pomoć. Što je idem. Ostane, brate, jedan, ostane jedan lik, ja ne mogu. Ne, Cezare, iže svog, Cezare. Trči, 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 trči. Imaš 7 sekundi. Evo ispred me, kontejneri. Vam dođi. Završavaj, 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 završavaj. Bravo, bravo, bravo. Tu, Jan je moj malo. A, diži Aki je prvo. Moraš redić. Aki, Aki, Aki. Njega diž, neka diž. Moraš tići njega. Evo, presti. Jesi stigao? Jes. E, to je to. GG. Gledaj, samo trči da luta sve, bravo, lutaj senzore, prvo ti. Uzmi me petica malo. Niko mi! Desno, niko mi. Moram petica sine. Traži petice. Ne, bajt me taka. GG. Imam ja, evo. Sač hilam se. To je to. Idem. Samo mini dozme. Prvo koje je sedmice imam 30 komada. Gde lutajte? Pošto gore ništa nije lutalo. Al pazite. Ne idemo u građevinu lutat. Nemam ja, a ovdje otiš tamo. Dođi po to. Sada gdje, tu, projeto. Treba da se čet puta. Ima. GG. Maj, kako je? Mhm, mhm, mhm.
sad da vidim što to djelo vrata. Jel ti streamaš? Ma završite ovaj game od večera mi zmorimo malo pa ću 10 sati. Znači isto malo pred zvuk svijetu uključio. Sad ćeš ti Waze senzor. A? Sad ćeš ti Waze. Da. Uuu, helmet trojke, opala. Kako to niko nije lootao, brate? Nije. A da gde sam ja htio da skočim, brate? Skroz tamo na kraj, ono... Znači odatle desno, ono da je ona mala kutica ima. Uvijek tu skačem. Ne bi ga. Nije si bio jedini. Tu je ona ekipa skoča. Jel, tri partije i ja ginem prvi, jao majko. Jao majko. O, pete. I to, brate, znači sve na metak ostane, brate, lik, jevo majko. Evo to nam u repu. Evo za kurs. Evo na most. Mada realiko. Ili ćemo na killove, kako ćemo? Pa čekat ćemo se uvijek na mostu, gdje? Čekat ćemo i njih. Ja sam mislio vidite na Novorepnu, na onaj tamo most. A zvona? Ne znam se od farme počinke, pa da ovdje neće joj da kreneš, da. Voz. A ima čit bre, nemoj da brineš. Ne kempa niko. Čim on kaže da voz? Voz je ba, šta se prepo? Jeli, ko voz? Senzor. Nema niko. Ma tu ispred, sam voz. Nisu ovde. Ima tamo iza brda vidio. A tamo su, ugljeva. Sam ti desna voz. Kempo u WC-u. Ima tamo na školi, tamo ima video. Sačkaj, gdje je škola u ovom pravcu? Na školi. Imaju trojica. Na školi imaju trojica, bok te. A u Rozdok tamo? To ne mogu biti. Ovo je tamo Gergopol iza brda, brate, može ti da vidiš kakve. Slab ti taj čin, brat. Znači, je možeš ti da vidiš 2 km... Sljedeću razkriju... Izvini, brate, molim te. 2 km daleko za ono, brate, možda i više. Evo, tu su desna. Popi činki. I, brate, likovi dolaze u severni, brate, završavaju nas, znači... Sljedeću se dole. Evo ga desna. Tu. Tu stani. Da. Ma imaš čit, brat. Tu ti je desna kuća, čuo sam. Ja sam čuo da sam neko stani. Da, ta kuća pravi se. Auto liđa. Evo. Auto liđa. Eto. Drugi spad, ej! Drugi spad! Hile se. Love li! Healam se, dvojca. Alo, četvorka, hoćeš ti meni tvojati vrata da mi diže kill? A ne ti onda. Heal se, vrata, lov se mnogo. Ovi ne znaju bombu da baci. Povuči se malo, brate. Tu, mogu si ga završi.
povuć se nazad kod nas. Nema šanse. Kili se opet. Vidite to, vidite to kroz zgradu. Beži još nazad, beži još nazad. Skladimo cijeli. Legni, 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 legni. Hile si, hile si. Evo je lijeva. Lijeva kuća, ona crvena. Pože šeka. Gdje? Pože šeka prozor, onaj. Lijeva, ona kuća na 165. Izađi gore, evo vidiš ga. Da, u toj si kući, ali sakrili se. Otiši se gore na sprat, javno. Šut samo malo. Samo tiše malo. Oba, oba je prozor. Ne, može. Senzor, pese. Senzori. Izbacilo ga. Da se seri. Aj, jebi ga, četvorka. GG. Aj, jebi ga, senzori. GG je lucky, brate, ništa. Šta da se radi? Pa šta sad se završi senzor, on? Ja fukam. Izbaci sve, izbaci, ne daj im. Mamo, jeba. Sretu. Znam što sad zaride u počinke, poznaće ga internet, jeba. Odaju ljudi do večeram, ovaj... Pa, oko 10 sati ćete, budete u igru.